verujem da vam je drago što ga vidite i što ćemo danas premijerno na Grand televiziji u Grand magazinu slušati novu pesmu Bentley. Filip Mitrović sa mnom u narednim minutima. Filipe, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala ti što si došao. Vreme je bilo, a imamo i povod. Imamo povod. Ja sam još prošlog puta rekao kada smo se ja i ti čuli da nisam baš nešto za emisije, za gostovanje dok ne budem imao novu pesmu, a sada je pravo vreme za to. Čekaj, smo se ti i ja posljednji put čuli kad si renovirao stan, pa si nam se uključio u program uživo, je li tako bilo? Da, jel su gotovi radovi? Jesu. Si zadovoljan? Kada sam kupio stan, video sam da ima neke stvari koje mi se ne sviđaju i onda sam krenuo odmah to da rešavam sve. Mislim da smo sve mi tad čuli da sam se uživo uključio, je li tako? Da, ma povuci malo duks na dole, hoćeš? Što? Pa malo nam kači bubica i brada. Brada. Tako, jel sad lepo čujemo Filipa? Da, ponovi sad sve što si rekao. Šalim se. Šalim se, da. Dobro, tad smo se posljednji put čuli. Sad si zadovoljan, da rezimiramo ono što smo rekli, jer nisi bio zadovoljan postojećim izgledom stana. Tako je. E sad, moram da priznam da sam ja malo iznenađena ovom novom pesmom, jer je malo drugačija u odnosu na to šta si ti predstavljao ranije. Otkud ta promjena? Pa, zapravo, ova pesma Bentley je deo folk trilogije. Tri pesme će se naći u tom projektu. Rešio sam da malo promenim fazon, da snimim nešto malo komercijalnije. I bio sam u nekom periodu kada sam i sam osjećao da mi treba malo ritma i brzine. I u tom trenutku je i nastala ova pesma. Reakcije su poprilično dobre. Ja moram kažem da sam izašao iz svoje zone komfora po prvi put. Uglavnom sam navikao da snimam balade, neke tako malo durske, odnosno molske pesme. I kada sam je čuo, znao sam da je to. Iako sam mislio da nikad u životu neću pevati o brendovima, automobilima i svemu. Nikad ne reci nikad. Uvijek sam se ježio toga. Tako da, stvarno su reakcije super. I baš sam iznenađen i imao sam prilike već da je izvodim uživo. I toliko su lagane note, toliko brzo ulazi u uši da mi se već dešavalo da ljudi pevaju sa mnom. Iako čuju prvi put pesmu na nastupu. Tako da, mislim da sam uradio pravu stvar. Sljedeća pesma je isto brza. Zatvaram krug sa jednom baladom. A koliko vremena će proći između prve i poslednje? To u ovom trenutku ne mogu da kažem, zato što i ova pesma je trebala da izađe još pre mjesec dana, ali znaš i sama kako je u tom, kada je uključeno dosta ljudi, da li je aranžman, da li muzika, da li spot, da li montaža, da li sve, uvek se nešto poremeti, tako da ja sam prestao da dajem sebi neke deadline-ove, jer uvek se nešto desi. Tako da... Stali smo kod druge pesme, ona će biti isto u tom fazonu ili ne? Sve tri će biti folk, ozbiljan folk. Samo što će poslednja biti balada. Samo što će poslednja biti isto folk, ali balada, folk, balada. Interesantno. Jel se možda više pronalaziš u ovom žanru? Pa znaš kako, ja sam krenuo sa folkom. Prva pesma koja je negde, kažeš, moja lična karta, Ljubavni parazit, kad sam je snimio, to je isto bio neki, da kažeš, modern elektrodisco folk. I tako mi je falilo u ovom cijelom periodu korone i celog ovog ludila nešto da me pokrene i to sam skontao i po nastupima da ljudi baš dobro reaguju na one stari folk, na one grand folk 2000-ih i to mi je bila inspiracija da uradim ovo. Znači, vraćamo se 20 godina unazad. Da. Znam kada smo razgovarali da si rekao da si sve vreme tokom korone, koliko je to bilo moguće, nastupao. Kakva je sada situacija sa nastupima? Covid propusnice i cijela ova situacija sad su malo otežale. Pričao sam baš i sa kolegama i dešava se da se i otkazuju nastupi i svašta nešto, jer nažalost ljudi i dalje neće da se vakcinišu. Da bi celu ovu situaciju uspeli da vratimo normalu, smatram da je imunizacija potrebna i baš sam juče imao neku raspravku na svom Instagram profilu, sam okačio sliku kako sam primio treću dozu Pfizera juče i onda su me ljudi napali. Šta su usledili neki komentari, čekaj da pogled? Pa preko 40 komentara ima tu sad ispod fotografije vezano za to.
odakle meni pravo da ja sad nešto pozivam ljude da se vakcinišu, da svako treba da imati svoje pravo, bla, bla, bla. Ja kažem, ok, svako treba imati pravo, ali mislim da nije ok da neko ugrožava mene. Jer ja sam juče primio treću dozu, od juna meseca do danas ja sam odradio preko 100 nastupa. Prosjeku 200 do 250 ljudi po nastupu. Dobro, vidim da te nije mrzelo da odgovaraš ljudima. Nije me mrzelo zato što zastupam svoj stav i mislim da svako ima pravo da misli da na svojim društvene mreže postavlja ono što zastupa. A šta misliš, šta je ljudima najviše tu zasmetalo? Pa ne znam, neko mi je napisao kao da me plaćaju, da... Teorije zavere su krenule. Teba da, mi smo generalno ljudi sa Balkana skloni teorijama zavere. I smatram da koliko je dobro što imamo pravo glasa svi, te YouTube-ove, Instagrame, TikTok-ove, Facebook-e i ostalo, mislim da toliko i nije dobro, zato što danas svako ima pristup da napiše šta god mu padne na pamet. Nema veze da li je to potkovano nekim argumentom ili ne, prosto. Tako je i ispod YouTube-a, ispod spota, isto tako ima pravo svako da napiše šta hoće. Dobio sam baš pre neki dan... Mislim, ja uvek volim kada radim nešto novo, da u prvih nekoliko dana ispratim malo komentare, lajkove, dislajkove, čisto da vidim kako to sve stoji. Generalno super reakcija na ovu pesmu, a sam imao isto komentara kao eto kako si ih snimao, balade, kako je to bila umetnost, ovo je sad đubre. Ja sam u fazonu slušaj prethodne pesme, mislim, ja sam snimio ceo album pre toga koji je bukvalno ceo balada. Virus, ne manje, ne više nego virus. Ceo taj album možeš da slušaš, isto tako, mislim, smatram da sam multimedijalna ličnost koja može da pruži ljudima dosta toga. Tako da, a i u ostalom YouTube pregledi na nekim tim baladama su mi pokazatelj kako su to ljudi prihvatili, odnosno nisu prihvatili. Tako da... Nemam nameru da se raspravljam sa ljudima, da ja sad tu nešto peglam, ali kada pročitam tako neki komentar koji me izvede iz takta, volim da odgovorim, kao na primjer juče za tu vakcinaciju na Instagramu. Delo mi da si malo promenio i stil oblačenja, da si se malo isto uskladio sa ovom modernijom pesmom. Pa je, mislim... Znaš kako, danas sam u Duksu jer je dnevna emisija, a generalno Lazar Ilić je radio, to je momak iz Podgorice koji je radio stylinge za Bentley, za spot i baš sam onako zabavljen kako to sve izgleda. U ostalom vidjet ćemo spot posle pa ćeš mi reći kako se dobro. Voliš sebe da gledaš na ekranu? U novom spotu da, u starim ne. Aha, mislim ovde sad. A ovde gledam, da, gledam kako izgleda. Gledam kako izgledamo, ja i ti. Znači, bitnije je to da gledaš, da vidiš kako izgledaš, nego da gledaš u mene. Ne, ja gledam oboje kako izgledamo. Da. Filipe, također sam želela sa tobom da prokomentariš, to jeste sad aktuelna tema, bez obzira što je tvoje učešće u reality programu bilo pre nekoliko godina, ti si izdržao 90 dana. 95 kao stari, 104 ukupno. 104 dana ukupno si bio u reality programu. Složit ćeš se da je tada reality bio nekako drugačiji u odnosu na reality koji se gleda danas i da je danas negde sve postalo normalno. Kako ti komentarišeš dešavanje u reality? Pomeraju se granice generalno u svemu vezano za televiziju. Ja sam, da, bio sam 95 dana. 104 zapravo, ali meni je ovo danas iskreno malo previše. Pre neki dan mi je drugar poslao snimak tuče i čupanja pramenova kose i iskreno me baš uznemirilo. Ja baš ne volim nasilje u bilo kom obliku i mislim da zaista ne postoje te pare, ali bukvalno ne postoje pare za koje bih ja ušao u reality. Nikad više. Meni je to stvarno previše. Ali mislim, ja to sve kontam, ono, televizije danas mnogo im je jeftinije da naprave reality show i da to traje godinu dana nego da ulažu u neke nove emisije i rejtinzi su im obični. Te nešto iznenadilo u realitiju? Jel može nešto da ti iznenadi? Sad u ovom ili? Da. Ne. Mislim da se jedino ubistvo nije desilo, da se sve ostalo desilo. Tako da,
Ti hoćeš baš da pričamo o zadruzi, ali? Ne, samo me interesuje tvoje mišljenje. Pa ne, meni je to previše, ja to ne gledam. Fascinantan mi je moment da je to ljudima zabava i da ljudi stvarno gledaju tu tuču, to klanje, to, ne znam, prevarila muža u realitiju i to je normalno. Mislim, oni to gledaju, uživaju. Znaš, ono, to mi je malo, ne znam koju reč da upotrebim, baš mi je bizarno. Dobro, imat ćemo sledeći put možda više vremena i možda više volje i želje da prokomentarišemo to, a možda još neke teme. Bentley ćemo čuti. Kako će se zvati druga pesma? Da li to znaš? Nemamo još uvek ime, odnosno nije tekst gotov. Znam samo da je brza i da vozi. I evo, iskreno, pozvao bih publiku, odnosno vaše gledalce, da obrate pažnju, da poslušaju, jer sam zaista dosta uložio napora, energije, novca i svega ostalog da izguram ovaj projekat. Tako da, evo, pogledaćem. Da, hvala mnogo što si bio danas moj gost. Gledamo sada, slušamo sada, a takođe možete i da pratite na YouTube-u, na njegovom Instagram profilu i naravno da podržite Filipa Mitrovića.